Poštovani gledalci, evo kao što smo najavili ono o čemu smo govorili, a što je veoma važno za sve vas, to je naravno prodaja. Godina što se tiče voća, što se tiče cene voća, nije bila najbolja. Čak i kulture kao što je borovnica, na primjer, za koju se očekuje da donese dosta novca. Imali smo slučajeva da su nas zvali proizvođači koji žele da prodaju svoje plantaže, proizvođači koji su dobili 2 evra, proizvođači koji nisu dobili ništa praktično za svoju borovnicu i kad sve to povežemo sa šljivom, jabuka nešto malo bolje stoji u ovom momentu, berba se još uvek odvija, ali sve to ne uliva nešto puno poverenja. Šta nama fali? Kako je moguće da Srbija, zemlja među šljivama, kao što se kaže, zemlja koja je bogom dana za proizvodnju svakog kontinentalnog voća, da mi ne možemo da izvezemo naše voće, da mi ne možemo da prodamo naše voće i šta više, da se to uvozi. Sa nama jedan mlad čovek, ali ne upotrebljamo sad neke engleske izraze, ili da ne budemo bombastični pa da kažemo nada, nije to nada, to je prosto čovjek koji je sposoban, koji je u trgovini, koji je istovremeno iz voćarskog kraja, gospodin Vladimir Milosavljević, mi vas pozdravljamo, inače diplomirani ekonomista koji je završio škole, fakultete, univerzitete u Nemačkoj za financije, ali ste rešili, između ostalo bavite se i kafom, to sad nije važno. U svakom slučaju, ono što ste vi uradili ove godine, prvi put ste krenuli da izvozite voće. Tako. Iz Srbije. Da. I kažete, gospodine Milosavljeviću, da mnogi naši proizvođači su prosto izmanipulisani nekim pričama sa televizije, pričama trgovaca. Sada, da se neko ne razume pogrešno, i vi ste u neku ruku trgovac. Nadamo se ipak pošteniji od drugih, da, pa smo vas zato pozvali. Recite nam, evo da počnemo od borovnice, na primjer. Kako je moguće da je borovnica bila 2 evra, pa čak ispod toga da su neki pokušavali da plaću? Evo, vi ste baš to probili i da kažemo, izvezli borovnicu po većoj ceni. Mi smo krenuli bukvalno u jeku sezone sa izvozom. Kada kažem jek sezone, to je bilo negde krajem juna, početkom jula. I tada je cena bila skroz drugačija nego što ste ovo vi rekli. Već krajem juna su neki naši izvoznici, otkupljivači, snizili cenu ili prestali sa otkupom. Razlog je navodno prevelika ponuda, mala potražnja. Ono što sam ja video da je to, da to nije tačno. Da. Vi ste praktično ušli u taj posao ove godine. Ušli smo u ovaj posao. I rekli ste, ajde, mi ćemo da izvozimo borovnicu. Jeste. Prvi proizvod koji smo izvezli je upravo borovnica na tržište Europske unije. Mogu kažem konkretno na tržište Nemačke, Holandije, Austrije i Švajcarske. Cena, naravno, cenu određuje tržište. Da. I samim tim cena je najbolja cena se postiže u junu mesecu kada se mi ne preklapamo sa drugim proizvođačima, sa drugim zemljama, kao što je Ukrajina ili kao što je Poljska, ili domaće, u smislu domaće, na tržišta koje smo mi izvezli, Nemačka, Holandija, Belgija, koji da imaju i svoje. Da, da, oni svoje. Jeste? Pa dobro, koliko ste vi plaćali za borovnicu, dakle? Plaćali smo od početka, znači početak jula bilo je 5 evra i onda je padala cena na 4, 3,5 i kada je došlo u trenutak, moment da stiže Poljska, da, da stiže Ukrajina, onda smo imali cenu isporučeno kupcu 2,5 evra i mi robu nismo prodavali. Niste tad izašli iz tog posta, tako reći? Ne, znači to je trajalo možda dve nedelje. Samo dve nedelje? Jeste, pa da, ali ovi drugi nedelje su u startu počeli da plaćaju 2 evra za borovnicu. Znači vi ste plaćali borovnicu 5 evra, recimo. 5 evra, tačno. 5 evra i to su, moram ovom prilikom da ih pomenem, bez kojih sve ovo ne bi bilo moguće, a to su proizvođači iz Gornjeg Milanovačkog kraja i proizvođači iz Zlatiborskog okruga, koji su takođe... Da li mislite da je bilo, evo recimo kad smo kod borovnice, da je tu bilo špekulacija, dakle da je to neko namerno krenuo da obara cenu borovnice u Srbiji, da bi malo izmuzao, tako da kažem, naše proizvođače, da im otkupi što veće količine po 2 evra? Neki su se, da kažem, prekupovali. Znači, kupili su više, verovatno zbog konkurencije, da konkurencija ne bi imala šta da kupi, da izveze. I onda su veći deo toga zamrzli. Zamrzli. A to odmah pada obara cenu, jel? Naravno. I onda su to naravno svalili sve na proizvođača.
Jeste, ali ovaj, ne može da se desi da, na primjer, u toku sedmice se promeni cena. Ako je na početku sedmice, u ponedeljak se kaže jedna cena, ona važi do nedelje. To pričate za nemačke, za ne, nemačka pričam, pravila ili za generalno? Ne, to pričam generalno. Znači, da? Kupac najavi za kalendarsku nedelju sledeću, na primjer, ja kažem 30. Što znači da ako neko obori cenu polovinom nedelje, jest, taj neko zapravo pokuša da prevari proizvođača. Naravno. Da izmuze. I naravno, to su radili. Jeste. Jest. Nažalost, vaše kolege, možemo, pošto ste vi otkupu voće, to su vaše kolege u neku ruku. Jeste, ja ne bih volio da budem ja, ali da, kao je, i oni. Da, ali sve jedno, ne stavljamo mi vas u isti koš sa njima, ali to su ljudi radili, ti koji se bave otkupom borovnice. Jeste. I zato su mnogi proizvođači veoma, veoma ljuti, frustrirani, pitaju se šta da rade. Da li vi verujete, jel ima taj posao u budućnosti, kako vam to izgleda? Ima i tekako, pošto sam i prisustvovao na nekim seminarima van zemlje i gde se baš ono priča o toj borovnici, znači narednih 10 godina je i tekako ovaj, ide uzlaznom ovaj, putanjom, nedostaje još, ako mogu sad da kažem i cifru, oko 20.000 hektara u Evropi, da bi podmirile te neke potrebe. Da, mada se dosta brzo i dižu, te treba obećavati i mi dosta brzo ovako podižemo nove hektare u Srbiji, kamo li da, oni drugi. Pa, mi imamo relativno malo u poređenju sa Poljskom, to je možda 10 puta manje nego oni, ali mi treba da iskoristimo taj moment, znači jun mesec sa ranim sortama, naprimjer kao što je Djuk, opet u zavisi od vremenskih prilika. Da. Ako nam i vremenske prilike ide na ruku, znači može da se ovaj, dobije dobra cena. Šta Srbije nedostaje? Ovi ste počeli da radite kao izvoznik voće, da radite izvoz voće. Koji su vaši utisci? Šta to nama nedostaje? Šta to nama fali? Da bi smo mi mogli sad izvozimo za Nemačku, za Švajcarsku, za Holandiju, za sve te zemlje koje ste vi spomenuli, da ste vi izvezli borovnicu. Da. I šljivu, ali tako? Izvozili ste šljivu. I šljivu za Nemačku. Aha, odlično. Čačansku lepoticu. Ranju, da, mislim raniju sada, Saleja i ostalo. Jest, i po kojoj ceni ste izvozili? Cena je bila 55 centi. Za šljivu? Za kilogram, jeste. Isporučeno kupcu. Pa odlična cena. Dobro, niste to plaćali 20, poljoprivrednicima, jel? 25 je plaćeno poljoprivrednicima. Poljoprivrednicima. Svaka vam čast. Znači, vi čak i ne krijete ni jednu ni drugu stvar. Ni koliko ste platili ovdje, ni koliko ste prodali tamo. Ne, naravno. Vi zaradite kako god hoćete, samo platite pošteno u Srbiji. Naravno, to je, ovo kaže uključen transport. Uključen transport, dobro. Šta vam fali? Šta biste poručili recimo našim voćarima? Šta treba da rade kao vi kao izvoznik? Za kakvu ste robu zainteresovani? Zainteresovani smo konkretno za jagodičasto, bobičasto voće. Da. Znači, od i mislite da to može da se proda? Tu vidite sebe. Može, naravno. Trešnja, da, i šljiva. Sada, šljiva, to nije pitanje nas izvoznika ili proizvođača. Ja mislim da to treba država da se pozabavi time da to bude, mislim, strateški, kao što je malina, ovamo zamrznuto, da, u zamrznutom stanju, tako je, mislim, i šljiva, pošto i Srbija ima najviše hektara pod šljivama zasađeno, a reći ću vam jedan detalj, u razgovoru sa kupcem iz Nemačke, koji kupuje šljivu, i to čačansku lepoticu, da, iz Makedonije. Iz Makedonije. I ja sam, kada sam pričao sa njim, ja kažem, pa znate li da je Čačak? Da, da. Ja mu kažem, to je 20 km kaže, mog tetova, grada. Pa malo levo. Da, njemu, na primjer, samo njemu, znači pričamo o jednoj firmi, kada u sezoni trebamo jedan šleper dnevno. Pa dobro, daj da mu ga naberemo. Znači, ono što je potrebno, broj jedan, sertifikati. E, to je važno pitanje. Kakvi sertifikati za izvoz? Za izvoz Global Gap. Global Gap sertifikat. To je privatni sertifikat koji su, da kažem, izmislili ili trgovinski lanci. Pa to je teško dobiti, kako to ide, kako to kažeš? Postoje sertifikacijone kuće u Srbiji koje to rade. Pa hvala gospodine Milosavljević, evo to su korisne informacije. Dakle, ima tržišta iza naše voće, ima mladih ljudi. Ono što je najvažnije je da se pojavi neko, da tu malo razbijete cene, da malo razdrma, da budete konkurencija, da ih malo, da oni shvate da nisu jedini, tako reći ti otkupljivači do sadašnji koji su to radili. A kupci iz inostranstva neće sami doći i reći, sad ćemo mi da kupimo borovnicu iz Srbije, sigurno. Neće, ali to je opet problem, ja mogu da kažem, kao na primjer što je razvojna agencija ili privredna komora Srbije, znači više tih aktivnosti u inostranstvu, da su trade misije, da su B2B sastanci, organizovanje tih sastanaka, posete sajmovima,
Znači, to je više na, na, da kažem, na ovim institucijama koji trebaju da rade na marketingu države. Eto, mi se zahvaljujemo i gospodinu Milosavljeviću i kažemo, nadamo se da ćete vi malo da razbijete to tržište sa otkupom šljive, sigurno su poljoprivrednici zainteresovani, ako baš treba taj sertifikat, ako ćete vi njemu da garantujete da ćete mu otkupiti šljivu, ma nabavit će oni taj sertifikat, to su gluposti, to su nekih 200 pitanja na koje svi imate pozitivne odgovore, samo trebate to formula dobijete, naravno odere vas ta agencija koja to radi, ali to je takav sistem, šta ćete, nema tu izbor, ali ako vam neko garantuje otkup, onda nek vas deru, samo neka i otkupe posle pa da vi nešto zaradite. Hvala gospodine Milosavljeviću, želim vam sreću u novoj godini. Ovo je praktično za ovočarenje već završeno što se tiče van hladnjača, samo ostala jabuka, kruška, to što može iz hladnjača da se vuče još malo pa će biti gotova šljiva, apsolutno, i svo drugo voće. A poštovani gledaoci, kad smo kod toga, mi sad idemo na povrće. Uzalud je povrće i povrtarska proizvodnja ako nema prerade i samo prerada može da pomogne da poljoprivredni proizvod ima pravu cenu. Milutin Radivojević po obrazovanju je hemičar i već decenijama uspeva i opstaje da u tradicionalnom povrtarskom kraju, koje do duše sve manje povrtarske, čućemo i zašto, oko Pomoravlja, selo Čepure, opština Paraćin, održi najveću preradu povrća u krugu od 120 km u naokolo. Videli ste u prošloj emisiji situaciju sa kojom se susreću povrtari u Tavankutu zbog toga što je propao nekada najveći otkupljivač paprike usled loše kriminalne privatizacije na terenu, ali u Paraćinu slika je sasvim drugačija. Prerađivač postoji, ali sirovine nema dovoljno. Ovde u Čepurama će ove godine biti prerađeno između 1500 i 2000 tona povrća. Od toga, nažalost, veći deo sirovine neće doći baš odavde, nego, ajde da kažemo, iz nekih drugih krajeva Srbije, pa čak iz susedne Makedonije. Bilo bi dobro da ima, jer bi to smanjilo troškove i učinilo proizvode konkurentnim, ali je nema. Ovih dana inače ovde vrije kao u košnici, jer uz berbu povrća koja je uveliko u toku svuda u Srbiji nema ništa.